danas je najinteresantniji dan izlagačima, a pre svega onima koji su učestvovali na konkursu za kratku priču. Ove godine smo imali preko 250 priča koji su bili u konkurenciji za izbor najbolje kratke priče. Dejan i Goran su zaista imali težak zadatak da iz tolikog broja izvuču one priče koje će dobiti nagradu i one koje će se naći u zborniku za kratku priču. Što se tiče ostalih aktivnosti koje smo imali tokom dosadašnjeg dela 19. salona knjige i grafike, imali smo one promocije za decu gde su preko 500 prvaka i đaka predškolske ustanove se družili sa dečijim piscima, imali smo svakodnevne promocije, danas imamo još dve promocije od, čini mi se, 17 sati od 19 sati kada će Dejan Stojljković govoriti o senkama nad Balkanom. Verujemo da ćemo na ovaj način uspješno završiti i ovogodišnji sajam knjige i grafike. A što se samog sajma tiče, ostaje nam danas i sutra, kada očekujemo zaista da poseta bude na nivou od prethodnih 2-3 dana, a u ponedeljak izvlačimo one nagrade. U našoj nagradnoj igri nekih 35 nagrada će biti, knjige u vrednosti od 5000 dinara. Čini mi se da je to sasvim dovoljno za ovaj 19. salon knjige i grafike, a naravno potrudit ćemo se da za 20. budemo još bolji.